Ovde nije reč, dakle, o povredi tajnosti komunikacije bilo koga, već o povredi tajnosti komunikacije visoke državne funkcionera, uključujući, dakle, i najvišeg. I to bi, naravno, u svakoj zemlji na svetu bio ne samo bizaran, nego i skandalozan slučaj. I ovde je to, iako još uvek nema dovoljno podataka o čemu se zapravo konkretno radi, naravno da očekujem da će odgovarajuće bezbednosne strukture definitivno objasniti tu stvar i obavestiti javno zapravo o čemu se radi i naravno obezbediti dalje konsekvence za sve to. Ja već godinama upozoravam na to da mi u toj sferi elektronske komunikacije u vezi sa ustavnim garancijama tajnosti komunikacija imamo jedno stanje koje odgovorna država ne bi smela da toleriše, a naše ga je tolerisale. I letos smo Zaštitnik građana i ja, nakon jedne akcije koje su sproveli ovlašćena lica Poverenika za informacije, inspektori po mom nalogu, dakle kod svih provajdera mobilne telefonije u Srbiji, izašli su jednim upozorenjem za koje sam ja mislio da je dovoljno alarmantno i s predlogom mera koje su po našem mišljenju minimuma za uvođenje takvog reda u tu oblast. Dakle, mi smo i tada rekli da je ogroman raskorak između onog što se u tom sistemu dešava i između ustavnih garancija i garancija koje su sadržene u dokumentima, u međunarodnim dokumentima koje je Srbija preuzela i ratifikovala.